Pozdrav drugari, dobrodošli na SS Mods kanal, ja sam Neša, svi me već dobro znate. Ovaj put imam čast da vam predstavim ovu gromadu. Najbolja ploča, najbolje serije za najbolji Intel procesor. Kao što znate, nije ona predstavljena juče, niti vam ja sad nešto zvanično predstavljam, već je brdo recenzija, već sam ovakvu istu ugrađivao u jedan build koji sam radio, tako da ništa novo, ali je za mene novo. Zašto? Zato što je ovo prvi video u nizu videa o projektu Glacial koji radim ove godine i to je jedan scratch build. Vi dobro znate da svake godine uglavnom pravim dva neka takmičarska builda, jedan je Case Mod, koji posvećujem i ovaj put Case Mod World Series, koji će se redom održavati, a ovo je, da kažemo, scratch build, pravim sve od nule i posle dugog niza vremena, posle drugog korišćenja Zorog 1, 2 i 3 edicije, pravim sebi kućište. Znači, moje lično kućište koje ću koristiti narednih 2-3 godine. Hardware koji ide u to kućište je, da kažemo, vrhunski, posljednje generacije. Pored ove ploče tu je Intel 12900K, tu je 64 GB DDR5 RGB memorije, tu je 2 M2 uređaja, grafička karta je 6900 XT, bukvalno neće biti ceo mod posvećen, da kažemo, dedicated to ROG, ali uglavnom su sve Republic of Gamers komponente, hvala partnerima na podršci, na pomoći. Ovaj put jedna inovacija u svemu, u saradnjama na kraju krajeva i prvi put ostvarena, da kažemo, neka zvanična SA, Fractal Design, od njih su mi stigli ventilatori za jedan moćni radijator, jer i ovog puta imamo custom build, custom loop kompanije EK, Waterblocks, znači full vodeno hlađenje svih tih komponenti. Ne bih da vas davim dugo, prvo ćemo da otkutijamo, da kažemo, da otpakujemo ovu matičnu ploču, iako ste imali prilike, ja sam imao prilike, ali hajde da sada to odradimo onako sebi za dušu i za gušt. Otkutijavanje, onda ćemo da ubacimo procesor i sve ostalo što je potrebno da bi se ova ploča sklopila, jer znate, to je veliki monoblok koji ide na celu ploču, potrebno je M2 instalirati na sam PSB matične ploče, tako da predstavljanje bloka da bi se i sami M2 uređaje hladili, što je fenomenalno tako, ali mora da se misli malo unapred, da se sve to lepo ohladi. Uglavnom, bacamo se na otkutijavanje i vi to gledate što u time-lapsu, što budem smatrao da treba da se vidi, da bude naznačeno u normalnom nekom režimu videa, a nakon toga ćemo malo porazgovarati i ja ću izdati neko svoje subjektivno mišljenje o samoj ploči i tako dalje. Bacamo se u akciju. Kao što vidite, sama kutija je prelepa i otvara se na jedan prelep način. Podeljena je na dva dela. U jednom delu, kao što vidite, je blok sa fitinzima, da kažemo monoblok sa fitinzima i tako dalje. Sad ćemo da ga izvadimo napolje. Poenta je da ćemo to sve odmah da instaliramo, tako? Evo ga, ovo je poprilično teško. Znači, full cover, znači pokriva celu matičnu ploču, to znači da je dosta bakra utrošeno na sve to i niklo. Ovdje imam jednu prelepu ladicu, tu je naravno, da kažemo, M2 stick koji se bodu M2 uređaj, tu je nešto što ću sigurno koristiti u ovom modu i to je ono što je dosta isto interesantno, ovo je taj novije generacije kontroler, sad ću ga otpakovati, samo da dođemo do nekog ćoška samolepivog gde ću moći da ga odlepim. Ajmo. Evo ga. Evo ga, to je taj novi, da kažemo, kontroler za RGB i fan, eksterni. Već sam ga koristio u onom belom Thermaltake buildu, tako da ću i sada čini mi se da to sve dobro radi. I njega ćemo ubaciti takođe u mod, ovo ćemo vratiti za sada unutra. Dupli padovi da bi mogli da se zakače ovaj kontroler na zadnji deo ploče, raznorazni kablići za kontroler, naponski i tako dalje, RGB ekstenderi, to je to, vraćamo se ovamo. Ovdje imamo drugu kutiju u kojoj opet imamo raznorazne, da, ovo su sada, da kažemo, USB ekstenzije, onda termalne sonde, opet RGB ekstenzije, tu su
da kažemo, evo ga, opa, dobija se na primjer 1:3 račva za RGB i to brand ROG. Ovdje imamo taj GPU holder o kome se pričalo onoliko. Uglavnom da kažemo ovo spada u neki malo jači paket opreme. S ove strane imamo uputstvo, knjižica, to će nam trebati, jel tako? Ovdje kaže imamo šapčiće i sve potrebne stvari. Sad šta su sve te potrebne stvari? To su kao što vidite termalni padovi za montažu, pasta, privezak, jel tako, to je sad danas obavezno imamo i privezak, antena posljednje generacije za Wi-Fi, koja je pritom i magnetna, onda imamo ovdje sad silne šapčiće za sve ovu potrebnu montažu, ROG sticker, i to bi bilo to. Ovdje imamo još neka dva mala pada, ne znam zašto su, vidjet ćemo posle po uputstvu, jer ovaj put ću i ja morati da putam uputstvo, teško da ću se snaći, da kažem, bez toga. To je u ovom delu, a ovdje, kao što možete da pretpostavite, se nalazi matična ploča. I evo je. Tada, kao što vidite, ona dolazi bukvalno gola. Evo ga. Tako što ćemo na njoj montirati kompletan hladnjak. I to je to. Ovo je zaista, da kažemo, topova što se tiče izrade i kvaliteta hardvera. Mislim da je čak i najskuplja matična ploča, što, jel te, nije baš za utehu, volom bi da postoji jeftinije, ali hardver je sve skuplji i skuplji, a ovo je zaista fenomenalno parče istog. To je, da kažemo, neka odrednica koje su rupe, gde su i šta se radi. Ovo vraćamo nazad, ovo vraćamo također nazad, sad ćemo sve ovo da posklonimo i bacam se na sklapanje. Znači ovo je bilo otkutijavanje, a sad se ja bacam na sklapanje. Sad, prvo planiram da ubacim procesor. Procesor je, da kažemo, inženjerski sample. Već smo ga koristili u testiranju iz ove platforme Formula ploče. To je ono bela da smo Dule i ja brilirali sa testom. Vi imate u opisu, možete naći link ka tom videu, tako da ako vas interesuje pobliže, bacite pogled. Sad, ja ću ovaj procesor, od onda ga nisam ni koristio i sve, samo je bio tu za test, koristiti u ovoj mašini, znači 12900K. 12900K, zaista fenomenalno parče hardvera, trebalo bi da to sve šljaka u fullu na najjačoj ploči. Za glavni sistemski SSD ili M2 uređaj i ovaj put kompanija Patriot. Koristim uređaj VP4300, znači to je, da kažemo, najjači SSD ili M2 uređaj iz te klase, generacija 4 i tako dalje i tako dalje. Ono što je dobro što u ovom pakovanju sam heatsink dolazi odvojeno, pa ne morate da razlepljujete i sve ostalo, bukvalno je pripremljeno sve samo da se bocne ovde i da radi. Ja ću to sada i učiniti, pre toga moram da skinem sa termalnog peda foliju, evo lagano, da se odvoji, samo sveža je, fino, evo ga, opala. To ćemo sklonimo na stranu i sad ugrađujemo, inače, polako, evo ga. I sad idemo dole, inače pohvala još jedan put za Asusov sistem kačenja M2 uređaja, gde bukvalno imate ovu pipu koja hop i zakoči i on je tu. Nemam šta da dodam, fenomenalna stvar, tako treba. I sada kažemo da je bukvalno ploča spremna da se na nju pohrani ceo da kažemo, vodeni blok. Ali pre toga da vidimo šta je potrebno sve postaviti od termalnih padova, gde je to potrebno raditi i tako dalje. Ovdje dolazi EK, imamo čak i uputstvo unutra, znači kompletni termalni padovi. Opa! I da vidimo šta kaže.
fenomenalno. Ovo je znači prikat, sve je pripremljeno, samo uzmeš i samo lepiš. Vrlo dobro, ne moram sam da seckam, mada i to nije problem. Evo ga. A i bilo bi u redu za ove novce, jel tako, da bude sve unapred iseckano, a? Tada! Ekstra. Ovo stvarno mnogo znači. I šta sad kaže? Imamo peticu. Ajmo prvo iz ćoška. I kaže broj 5. Broj 5 se nalazi gde? Znači, moramo da to sve rodimo preinstall ovde na ovom delu. Ne na ploči, nego na... Jao, kakav haos. Evo ga ovde. Ja kad ovo okrenem ovako, kaže, to je to. Idemo, broj 5. Sad, pre svega, trebamo da spojimo ovde, da kažemo, ove kabliće. To će biti malo onako, treba će mi možda pomoćna ruka, a možda neće. Sad ćemo da vidimo šta kaže. Ovde imamo 1, 2, 3, ovaj kablić je gore, a da vidimo šta kaže ovde. Imamo jedan duži, jedan kraći, tako. Jedan širi i jedan uži, koji i gde ide. I ovo će biti patnja, ali je tako kako je. Idemo ovde. Nema laži, nema prevare, ovo sve mora da se spoji, ljudi. Imamo ovde M4. Ok, i kaže sad da mi pričvrstimo srce. Jel' tako? Drugi M2 uređaj koji ugrađujem u ovu ploču i u ovu celu platformu je takođe Patriot P400, to je takođe novi uređaj, 4. generacije, isto su fenomenalne brzine, vidiš, kaže do 5000 megabita po sekundi, bla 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 bla. Nije bla, zaista su fenomenalni rezultati, ovaj mi je za storage, znači, malo, šta ćete bolje od toga, jel' tako? Ugrađujem ga s ove strane, sad ćemo ga otpakovati, ubaciti i zaista terabajt za sistem, terabajt za ovo, fenomenalno. Meni zaista preko toga nije potrebno, jer ne pravim neke bakanalije, terabajt za softvere je totalno cool, a terabajt za neki prostor, ja uglavnom imam NAS uređaj, Kunap koji koristim i onoliko, što se kaže za storage, ovo je više za neki interni storage, da imate brzi preview onoga što vam treba trenutno. Sve što je zastarelo i ostalo, pravac, server i to je to tamo pohranjeno u RAID-u 5 i ne mislite više o tome. Idemo na otvaranje i na instalaciju. Šta kažete? Sad se vi u ovome ogledate kao glasijal, glas, staklo, mirror, biće to superiška. Ozbiljna težina matične ploče. Ja sad hoću da, pošto sam ovo sve lepo sastavio, hoću da je postavim jedan stalak,
da ubacim DDR5 memoriju takođe, Patriot Venom, DDR5, najnoviji RGB, da prikačimo čisto napajanje, da vidimo kako sve to zajedno svetli. Ne znam da će svetliti memorija, trebalo bi ploča da se popali i sve ostalo, da podlepljujemo ove nalepnice i da prezentujemo to malo u pravom svetlu. Samim tim, teo bih da se zahvalim što ste gledali ovaj video, ovo što ćete biti u nastavku, to su pokrivalice. Znači, kada ponovim, ovo je prvi video u seriji Glacial projekta, sledi posle ovoga isklapanje grafičke karte, asembliranje i izrade delova prvo celog kućišta koja je na putu, da kažemo, da se izradi. Sve je spremno, čekamo samo odgovor suppliera, tako da planiram da to bude onako zaista vrhunski. Vidjet ćete tu montažu radijatora, ovih fenomenalnih velikih 180 mm ventilatora i tako dalje i tako dalje. Znači, ovo je samo početak, mislim da će to biti gotovo u sledećih mesec, 2 dana. Nadam se, a vi uživajte u završnim kadrovima i vidimo se opet.